Verovatno su sjajno reagovali zato što to viđamo svakodnevno na malim ekranima, čak i uživo, tako da verovatno zbog toga je to prepoznatljivo. Ali nekako mi se nametnulo iz teksta, mislim da tu ima to, dosta toga i da je pisac, dramaturg Slobodan Obradović dosta uradio, nekako sam to tako shvatila i prepoznala, a nisam sigurna da je ovo neko veliko karikiranje, možda ima onako malo, ali čini mi se da baš takve osobe viđamo svuda oko sebe.